kratko ćemo vežbu šećerna zmija. Ona se radi tako što ćemo u ovu posudu da pomešamo 4 kašičice šećera u prahu. Nakon toga uzet ćemo iz druge posude i ubacit ćemo prašak za pecivo i jednu kašičicu. Ovo smeš moramo dobro da promešamo kako bi došlo do reakcije koja treba da se pokaže. Na dat pjesak koji imamo ovde sipat ćemo etanol. I na taj etanol koji se nalazi u pjesku trebamo da ubacimo ovu smešu. Potom ćemo da uzmemo i zapalimo sa šibicom na delu gde je etanol. I sada će da dođe do reakcije sagorevanja, pri čemu će da se krene da izlazi ugljenično-crna